Na nedavno održanoj 96. sednici opštinskog veća razgovaralo se o 24 tačke dnevnog reda, od kojih se veliki broj odnosio na izveštaje javnih preduzeća. Ovo veće je karakterisalo to da su gotovo sve javne ustanove i preduzeća sa našeg regiona, gde smo mi osnivač, predali svoje izveštaje poslovanja za 2023. godinu i kvartalni izveštaj za prvih tri meseca 2024. godine. Ta preduzeća su Rzav, Skrapež vode, javno preduzeće Duboko, javno preduzeće, javno komunalno preduzeće Zelen, svi su naravno izveštaje usvojeni. Ono što je potrebno naglasiti, ja siguran sam da zanima i naše građane, to je situacija u javno-komunalnom preduzeću Duboko Užice. Naime, direktor Momir Milovanović je bio, izvestilac na ovom opštinskom veću i izneo nam je, trenutni presek situacije na deponiji Duboko. U mnogome je situacija, bolja nego što je bila u prethodnom periodu, ali još uvek taj požar nije saniran do kraja, međutim, imali smo priliku da čujemo kako i sami predstavnici vlasti, tako i članovi opštinskog veća, da su uključeni apsolutno svi činioci u lancu, svega ovoga da bi se došlo do izlaska iz ove neprijatne situacije. Vojska, policija, vatrogasne jedinice, profesori sa univerziteta koji su i sa svojim, sa stručne strane doprineli svemu ovome. Veliki broj kako privrednih, tako i javnih subjekata je učestvovao i učestvuje još uvek u samom gašenju požara. Čak je i naša opština angažovala ljudstvo, što privatno, što je od strane javno-komunalnog preduzeća Zelen, koje je od prvog dana na samoj deponi, tako da, svi se trude da se taj problem reši. Nakon ovih tačaka prešlo se, i na sportski program. Naime, razmatralo se o realizaciji financijskih sredstava od strane sportskih organizacija na teritoriji opštine Arilje. Opštinsko veće je raspisalo konkurs za nova sredstva iz posebnog programa, koje će ove godine biti u visini od nešto preko 2 miliona dinara. Pomenute tačke naći će se na prvoj narednoj sednici Skupštine opštine, a na samom kraju usledili su privatni zahtjevi i molbe.